Ustanova Studentski kulturni centar Novi Sad postoji od 23. marta 1993. godine i evo na današnji dan smo izvršili pregled objekta koji je u potpunosti građevinski završen i u toku je opremanje audio-video opremanje objekta kao i tehničko opremanje. Još malo pa ćemo, nadamo se u nekih narednih mesec-dva dana, moći da se u kompletu uselimo nakon što bude izvršeni tehnički prijem objekta. Zgrada je velelepna, u vrlo kratkom roku je veoma kvalitetno izgradio izvođač radova GAT iz Novog Sada. Sve je to urađeno zahvaljujući investiciji pokrajinske vlade. Predsednik pokrajinske vlade upravo je bio u poseti i u obilasku, rekao izuzetno je zadovoljan i kako su radovi izvedeni, kao i samim objektom koji će ne samo služiti svojoj nameni da se ovde pružaju, da se ovde organizuju umetnički i kulturni programi, već će i kompletna studentska populacija, s obzirom na fantastičnu lokaciju ovde u sred univerzitetskog kampusa, moći da pronađe zadovoljenje svojih potreba, ne samo za kulturnim i umetničkim nekim njihovim stremljenjima, već i za dnevnim odmorom uz neke lepe sadržaje, jer mi tu u našem klubu, osim nekih veoma pristupačnih cena kafe i pića i toplih napitaka, planiramo da otvorimo jednu mini biblioteku koju ćemo opskrbiti pre svega našim izdanjima u našoj produkciji, a nešto kasnije, nadam se, i saradnji sa nekim drugim institucijama poput Gradske biblioteke ili sličnih, kako bismo mogli da studentima pružimo jednu kompletnu uslugu i preko dana, dakle ne samo u nekim večernjim satima kada uglavnom organizujemo programe.